Dobar dan, dragi prijatelji. Dobrodošli na Damilatov kanal. Ponovo se vidimo, družimo danas, kao i uvek. Ja uvek kažem da se radujem našem svakom susretu, radujem se danas. Pozdravljam moje pratioce, koje većina su dame, znači puno ih pozdravljam i hvala im na svim sugestijama, svim receptima koje mi šalju, ono što mi pišu, podršku koju mi daju. Uvek se zahvalim to na početku i drago mi je što imam takve pratioce. Danas ćemo spremati jedan lep recept. Ja nisam u Deda Milatovoj kuhinji do sada spremao ni jednu supu. Danas ću spremati jednu supu i tu supu upravo sam izabrao supu koja je ovde najaktuelnija i najatraktivnija, što kažu naši mlađi ljudi, jel? A to je u Austriji, ovde gde ja trenutno i živim. To je apfer supa sa tomatom. A naše, dole kod nas, što kažu ljudi, paradajz supa sa jabukama. Ja ću to danas napravim i nije teško uopšte napraviti, znači jako je lagana za pravljenje, a izuzetno je ukusna i verujte mi jako zdrava i kalorična supica. Za to nam je potrebno, ja kao i uvek ovde stavim se na sto što mi treba, 100 ml soka od jabuke, znači bilo koji sok od jabuke, domaći, tetrapak, ali 100 ml znači soka od jabuke, 2 jabuke cele, 500 g paradajsa, znači tomaten, 2 glavice luka, 1 kocka putera, 2 kockice buljona, to ćemo da kuvamo u 750 ml vode. Ja to spremam danas za, opet kažem, 3 člana. Vi ako hoćete više možete staviti, podeliti dozu, znači pojačite na litar, na 2 litre vode, znači onda sami izračunate pa stavite, bukvalno ide sve to duplo. Počet ćemo od toga što ćemo prvo da stavimo vodu na ringlu i prokovat ćemo buljon. A onda ćemo preći ovde na spremanje ostalih sastojka. Dragi prijatelji, znači sad kad smo stavili naš buljon tamo da se voda prokova, prvo ćemo iseći luk. Znači luk ćemo iseći standardno, znači na kockice. Nemojte uopšte da budete ono što se kaže da mora da bude totalno sitno, ne zato što će to posle da ispasiramo na kraju. Ali, znači, isecite ga na kockice i to ćemo posle ubaciti u našu supu. Kada smo sada isekli luk, njega ćemo staviti tu. Uzet ćemo 2 jabuke, jabuke ćemo ljuštiti, znači njih obavezno oljuštimo. Kad ih budemo ljuštili, prepolovit ćemo ih na pola, izvadit ćemo jezgro, znači koščice, one što ima na sredini, i usitnit ćemo na sitne kockice isto ove 2 jabuke. Dragi moji prijatelji, sad kad sam otrebio jabuke, znači sad ćemo ih iseći na kockice, znači ništa, opet kažem, preterano neke velike kocke, male kocke, čisto na kockice, jer to će se posle sve lepo kuvati i ublendati. Ali, evo ovako isecite kao ja na kockice i onda ćemo preći na paradajz, jer sad smo isekli luk, sad ćemo jabuke, onda paradajz, sad ćemo ići dalje. Ali, opet hoću da naglasim, znači da ova supica je mene posebno zainteresovala i iznenadila i oduševila kad sam je probao, jer verujte mi, taj, kako bih ja rekao, sastav tih ukusa koji je unutra, pomešanih, vidite šta se tu unutra ide, različiti ti ukusi daju jedan poseban šmek i ja sam se za ovu supu oduševio. Pogotovo moja ćerka Nika. Znači ona i sin i ćerka, i oni su gurmani, oni vole da ručkaju, tako da su se oduševili na ovu supicu. Ja vam to preporučujem takođe da probate to i vi, za unuke, decu. Znači, verujte mi, jako lep ukus supe i jako je, kako bih rekao, ješan. Sad kad isečemo ove jabuke, onda ćemo uzeti i istreći ćemo paradajz. Znači, paradajz ćemo isto seći ovako kao i jabuke, možete, verujte mi, samo na kriški i prepoloviti kriškicu. Sasvim je dovoljno. Evo, znači, jabuke smo potrebili. Znači, paradajz presečemo samo na pola. Evo ovako. Petljikicu i evo, sasvim je dovoljno da uradite ovako. Ovo vam je sasvim dovoljno za današnju supicu. Jako brzo ide, jako brzo se spremi, ništa nije komplikovano i dobijamo jedan savršen ukus jedne divne supice koju ćemo danas imati na našim stolovima. Evo me, dragi moji prijatelji, znači buljon sam skuvao, evo vidite, znači ostavio sam ovde da se hladi
Uzet ćemo jednu manju šerpicu, tu ćemo staviti, kao što sam već malo pre naglasio, znači parčetce putera. Evo, znači, otprilike pola parčetceta. Ćemo staviti putera da se otopi. I kad se bude otopio, dodat ćemo prvo crni luk. Austrijanci su izuzetno, kako bih ja rekao, zanimljivi ljudi i ja ih jako poštujem. Ostalo mi živim u ovoj zemlji, ali poštujem i njihovu kuhinju. Znači, njihova kuhinja je jako zanimljiva i vjerujte mi da ima dosta divnih recepta koje sam ja isprobao i koji ću podeliti s vama u nekom narednom periodu. Između ostalog, to je i ova supa. I mogu da vam kažem da preovlađuju u tim supama. Od njih sam dosta recepata za supu video, čuo i probao. Tako da imaju jako lepu i zanimljivu kuhinju. Evo sad kad smo otopili, znači, puter, ja ću sada staviti luk koji sam naseckao, znači unutra, da se uprži. I to ću sada lagano mešati. Znači, dovoljno je da luk, kao i uvek kad pravimo neku supicu, gdje obično ide luk ili šagarepa ili šta ja ne znam kako stavljamo, koja je supa u pitanju, da požuti. Znači, onako bukvalno malo da porumeni. Ne trebamo puno da ga opržavamo. I čim bude blago dobio, što se kaže, na kristalnu ručkastu boju, dodat ćemo jabuke. Kad nam se sada naš lukić malo krastali, da vidite postoje ručkaste boje, sada ćemo dodati jabukice koje smo prebili, isekljene kockice. Ovako. I to ćemo sad zajedno još malo popržiti na laganoj vatri, znači 5-6, ništa preterano. Ali otprilike nekih 5 minuta. Naravno, ako se sviđa ovaj moj današnji recept, ja uvek kažem, ali vi to već uveliko radite, ja vas zato puno volim, uvek kažem i zahvalan sam na vašoj podršci, vi lajkujte, posjetite da Miletov kanal, ostavite komentar, javite se, pritisnite zvonce da vam stižu redovno obaveštenja šta je sada sljedeće se sprema i naravno, kao i uvek, pišite mi odakle, pišite iz kojih zemalja, drago mi je što se gledam po celom svijetu, što nas ima svuda, što dobijam podršku iz raznih zemlja. To me posebno raduje. Pišite mi vaše recepte, pišite mi vaše ideje. Uvijek ću rado odgovoriti. Nakon 5-6 minuta, evo tako sam rekao, nije više potrebno od toga, znači 5-6 minuta smo pržili luk i jabuke na maslacu, sada ćemo dodati tu paradajz. Znači paradajz. I odmah ćemo nakon paradajsa dodati 100 ml soka od jabuke. I to ćemo sada naravno prvo malo prokrčkati, 1 minut samo, i onda odozgo preliti buljonom i kuvati 20 minuta. Na laganoj vatri. I onda ćemo to izblendati, ili to je ispasirati i naša supica će biti gotova. Naravno, začinit ćemo sa solju i biberu po ukusu. Možemo staviti malo peršuna i današnja supa je gotova. Sada kada je to počelo da prošlo 1 minut, otprilike smo to pomešali, malo se upržilo, sada ćemo sipati odozgo buljon. Znači 750 ml buljona koji smo napravili i promešat ćemo još jednom i ostaviti da se krčka 20 minuta. Poklopite obavezno. Lagana vatra, ali ipak pazite. I za 20 minuta se vidimo. Evo me, dragi prijatelji, ovdje da vam pokažem. Znači, otprilike 10 minuta već krčkam na našu supicu. Malo ću sam pomiješati. Znači, još nekih 5 do 10 minuta i naša supa je gotova. Onda ćemo da izblendamo. Ako imate onaj blender štap s njim, ako nema neki drugi blender, izblendujemo, začinimo i naša današnja supica je gotova. Jedan izvrstan, verujte mi, osvježavajući, što bih ja rekao, ručkić, nego supica predelo, ali divno ukusa. Vidjet ćete kako.
Evo naša supica je gotova. Ja sam je otprilike 17 minuta kuvao, evo gledam na sat. Sad ću da je izblendam, izmiksam i onda ću posle toga da je vratim još minutu, dva ovde, da začinim i naša je supa gotova. Idemo. Evo nas ponovo za šporetom. Ja sam izblendovao, znači, supicu, evo vidite. Znači, treba da ostane ovako malčice, da bude, što se ono kaže, gustija. Tako je i oni prave. I sada ću još minut, dva, evo ovde, znači, na laganoj vatri da je prokrčkam. I za to vreme ću je začiniti sa biberom, crni biber i soli. Znači, za početak ću staviti jednu kaščicu soli. Naravno, probajte. Jer, kažem, tu ima dosta ukusa unutra pomešanih i vidjet ćete, nije puno potrebno da je začinjavate, da bude preslana, šta ja znam, nego jednostavno da bude taj ukus kad probate, sami ćete oceniti, vidjet ćete, ali otprilike kašica soli i jedno pola kašičice bibera. To je sve što treba da stavite, ali kažem opet probajte i onda sada ukrčkajte još nekih 2 do 3 minuta i supica je današnja gotova. Jedan prelep obrok. Evo nas, dragi moji prijatelji, sa današnjim našom supicom. Završili smo je. Znači, naša supica je gotova. Vjerujte mi da, evo vidite kako to izgleda. Znači, jedna izvrsna supica. Što bi rekli Austrijanci kad dođu u restoran, geben Sie mir eine Portion, eine schönes Tomatensuppe mit Apfel. A mi kažemo dole kod nas, dajte mi jednu predivnu porciju tomatensupe mit jabuka. Sa jabukom. Evo, ja ću sad to probati, malo sam se s vama šalio i reći ću vam evo ukus, a vi sami probajte. Verujte mi, izvrsno. Znači, ja ovo obožavam, moja dete također nikad to obožava. Garantujem, ništa ono ne brali, garantujem da ćete biti oduševljeni sa današnjom supicom. Ako vam se sviđa današnji recept, posjetite kanal, lajkujte, ostavite komentar, pritisnite zvonce da bi bili upućeni šta i dalje spremamo, lajkujte, prijavite se naravno i ostavite, kao što radite uvijek, komentare, primjedbe, sugestije, predloge, ja ću to uvijek ispoštovati. Puno vas ljubim i volim i pozdravljam do sljedećeg recepta. Doviđenja.